Pa, jesu svi spremni za test? Izađite, sve vas vidim. Imate 30 minuta za test. Zašto je puna rupa? Veče pre. Dobro, ovdje ovako. Dođe vola. Šta to imaš tamo? Puškice? Ne, nema puškica. Ne, nema. Čini mi se da neko laže. Ne, iskrena sam. U redu onda. Hej, Message, ili imaš puškice? Tačno. Samo ne znam... Ne znam da ih nađem, izvoli. Super! Aha. Ovdje ništa nije jasno. A šta ti želiš? Ja moram da pričam u mraku. I dalje ništa ne vidim. Šta bi želi da jedete? Ti kao i uvek, čika. Da. U redu. Hvala vam. Opet nemam novaca, gladna sam. Imam ideju. O, evo našeg doručka. Pazi samo da ne preteraš. Znam i bez tebe, samo još malo. Ne možeš da donosiš svoju hranu ovde. Dođa vola. Tako su pravila, nisam ih ja stvarao. Danas ćemo da vežbamo letenje. Vas dvoje ste ludi, dođite ovamo. Mesec i sunce su prvi. Aha. Da, dakle, otišli su, svaka čast. Bili ste odlični, hajde čika. Ne, plašim se. Jasno mi je. Ali, Hajde, ne smijem odmah, poleći. nemojte. Hajde, nemojte ne, gledaš ne, dole. ne želim. Hajde, ma nije strašno. I jedan. Maši krilima. Hajde, ti si ptica, pobogu. Ona ne može da leti. Šta? Sad si našla to da mi kažeš. Gde mi je padobran? Nemoj se, čika, ja ću te uhvatiti. Šta je smiješno? Želiš jednu šalu? Koju? Vani uzela nišane padobran. Šta? Moramo da ih spasimo. Polazi. Zapamtite, onaj ko nosi ovakvu odeću je vrlo opasan, ali... Joj, pokvaren je. Dobro je što imamo garanciju. Sad ću pozvati majstora.
Šta imamo ovde? Da, takvo smeće treba poslati samo na deponiju, izvinjavam se. Ma joj, ja se šalim, sad ću ga popraviti. Da, ovde je sve baš jasno. Prednja ploča je izgorela, sad ćemo to da rešimo. Ajde tako, još samo malo. Tako. Dakle, da. Jasno mi je da moram da izvadim ovaj deo. Jel to? Tako. Dakle, to je sve. Kontaktirajte me. Kada bi brza hrana išla u školu. Pišite, nemojte se dati omesti. Burger King, reci mi tajno, odakle ti ideje za sva ta tvoja jela? To je tako lako. Pogledaj, nemoj da govoriš McDonald'su. Zakuni se u svoja pileća krilca. Da, nemaš brige, kunem se svojim oštrim krilima. Ukratko, ovo je Burger King mašina. Kako to radi? Vidi. Hej, McDonald's! Šta je? Daj mi jedan tvoj Big Mac. Naravno, uzmi. Evo ti. Sve što volim. Da, ja mnogo volim to, da. Pogledaj. To je veliko i ukusno. Stavimo ovde. Sada ukucamo. Okej. Sada ukucamo ovako. I sada čekamo. Spremno. Opa. To je burger. A ako to ovako postaviš? Čekaj, šta želiš? Ali ovde... A šta je tu? O ne. Ubijte me! Šta radite tamo? Hej, McDonald's! Jel imaš žvaku, kao i uvek? Šta je ovo? Doručak iz McDonald'sa. A gdje je žvaka kao i obično? Žvaka će biti posle doručka. Doručkuj, dobro je. Pa, koliko je potrebno pomfrita da se stavi u jednu porciju da bi on bio veliki pomfrit? Hej, McDonald's! Daj mi da prepišem. Naravno. Hoćeš li ga kopirati ovde? Ili ga nosiš? Ha? Šta je to? Da li su to puškice? Naravno, kao i uvek, Burger King vara. 2 za tebe. Čudno. Što je tako prljavo? A to je sve zbog Burger Kinga. Koliko si dugo ovde? Pa negde od početka godine. Burger King je tako prljav. Imaš li nešto za piće? Ne, to su samo krompirići. I ne možeš iscijediti iz njih puter, a ja ću piti. Nema problema. Pa, danas je odgovaranje. Ko želi da odgovara? U redu. Igrat ćemo po vašim pravilima onda. Oh, kako sam gladan samo. Besplatna naplata!
Odlično, svi odgovaraju. Ne. Upravo sam napravio vodu. U redu, danas imamo sastavljanje burgera. Zemička, sir, meso, krastavac, salata, malo paradajza i to bi bilo sve. I vreme kreće sad. Završila. O, McDonald's, sjajno. Tecica, McDonald's, daj mi da prepišem. Naravno, uzmi. Wow. Hoćeš li krompira? Ne, ja sam želim burger. Okej, uzet ću ga, samo brzo. Ajde, brzo. Stani, uzet ću ga, dobro. A šta kažeš na sos? A kakav je sos? Dobro, tišina. A hoćeš uzeti pitu? Kao dezert. Ne, neću se ti pitu. Ostavi me na miru, molim te. Ne mogu. Okej, uzet ću sve. Jesi li srećna? Uzet ću sve, evo vidi. Pita, pomfrit, burger, sos. Dobro, to je to. Da li sada mogu da prepišemo tebi u tišini možda? Aha. Hoćeš da popiješ kolu? Ne želim, ne. Želiš li da kupiš narukvice? To je to. Da li si ti znala da sam ja pravi kralj? Pa šta? Pa činjenica je ta da si se sada upoznala sa mnom, da li ti jasno? Ne, nikada. U redu. Straža, vodite. Stani, šališ se, jel da? Šališ se, stani, izaći ćemo. Pa bit ćeš moja devojka? Aha. A ja sam hteo da mu objasnim da... O, zdravo McDonald's. O, zdravo, ovo je za tebe. Wow. O, tu je igračka. Ćao. Pa, kratko. O, McDonald's. O, ćao, uzmi. Ti si najbolji. Da li je to tvoj prvi obožavaoc? Ne znam, možda jer imam Happy Meal. Pa imat ću ga i ja. Hej, ti, pođi ovamo, da vidiš ovu magiju. Da li si spreman da vidiš ovu magiju? Gledaj. O, wow. Super, zar ne? Cool. Hej, ima samo hrane. Gde je igračka? Danas je nema, dođi sutra. Nikada je nemate. Tačak, ne! Joj, boli me. u redu, sve ćemo da sklonimo sada i uzet ćemo duple burgere. Pošto još niste gotovi, za vas dvojke. Ili ipak jedinice. Ko je ovde najpopularniji? Mi smo ovde mnogo popularni. Da, tako je! Da! Mogu li se slikam s tobom? Wow, prelep je. Ko je ovo? Ovo je ramen. Wow!